Gospodine profesore, kiša pada, zima nam se polako približava, a mi živimo u šarenom svetu šarenih i obojenih revolucija i rezolucija. Da, Kako da, da. da nešto više o tome? Pa, kako da kažem, obojne revolucije po svetu teku na ovaj ili na ovaj način. To je sad, obojne revolucije postoje naziv za, on to nije totalno, naravno, pogrešno, ali on postoje naziv za nešto što je, predstavlja jedan niz događaja koji se zbiva u različitim zemljama. Neki narodi su bili dovoljno glupi kao Ukrajinci da su sebi dozvole dva puta. A izgleda da se tako nešto sprema i nama u tome. Nešto se umeđu vremenu dogodilo. Ranije te tehnike obojnih revolucija imali su svog velikog ideologa koji pošto to naravno kao i mnogi drugi ljudi nisu neka si naročiti čitači u jedno stotinjak strana, otprilike smešteno je 198 tehnika nenasilnog otpora protiv vlasti koje imali za cilj otprilike isto ovo što vidimo da i ovaj drugi, ovo ovde što se dešava da slično provocira. Tada se su članovi otpora da koje to si pročitavali Džina Šarpa i onda to svojim sledbenicima delili. Ovog puta imamo neku drugačiju situaciju, dok je u tehnicima koje je proveo Džin Šarp, to je to što se kod nas dogodilo 5. oktobra, se u stvari neko nasilje, ako na nasilju možemo da govorimo, dogodilo na kraju čitavog procesa. Trebalo je otprilike 10 godina rada antidržavnih organizacija koje sebe nazivaju nevladinim, sigurno ne naše vlade, da se potom dogodi i bombardovanje. Pa tek onda da se stekne kritična masa, da se prosto opera i tadašnji vladar na koga je bačena takva stigma da je otprilike da će svima nama da bude bolje samo ukoliko njega nema. Nešto što je tako je veoma tanko kad bismo gledali nekakvu logičku stranu toga, jer je to što ćeš naprosto otjerati nekoga, ne znači će ti naprosto biti bolje. Drugim rečima, na neki način u ono vreme Milošević je postao lični neprijatelj svima. Mislim da se to događa i sadašnjim ili sadašnjim vladarom i preti to da se dogodi. Sad zanimljivo je da ova tehnika koja je sada u pitanju, ona je isprva deklarasijona. U nekom smislu, eto da kažemo, antizakonska, na primjer. Pišu tamo neki zakone šta se sme, šta se ne sme, ti kažeš pa ih jeba, idemo i pravimo to. To naprosto, kako da kažem, kogod se lati delanja svoja protivzakonito, suočava se sa onim što je zapravo sa posledicama onoga što može se dogodi na temelju toga. Neki ljudi to znaju, mnogi ljudi to ne znaju. To su oni ljudi koji uvek za bilo koju stvar, a svaka stvar, neka srpska stvar ili neka druga stvar, ima neki ljudi koji neki način nešto iskreno veruju i oni su najširi deo obično te populacije. U osnovu to je moglo da se vidi 5. oktobra. Sada, dakle, ove druga stvar koja je vezana za takozvane obojene revolucije, mada je naša bila i jogurt, tako, znači dela. Druga stvar koja se, da naime, i fraza obojene revolucije je pogrešna utoliko, ukoliko je pogrešna ideja da se upitne nekakve revolucije. To stanje koje se dešavalo isprva, dakle, u tadašnjoj Saveznoj Republici Jugoslaviji, ja, 5. oktobra, to što se dogodilo u 2004. u Ukrajini, pa onda ponovno 2014. To što se dogodilo u mnogim drugim zemljama, jel, već, u Jermenijama, Gruzijama,
u Krvinama i tako dalje. Ništa ne naravno da se izveze ili u Belorusiju ili evo ovdje kod nas u Srbiju. Sad je dakle dobio neki drugačiji prizvuk. Očigledno da je tehnika, da više Jim Sharp nije taj koji u svemu odlučuje. Tehnika, bojim se, mnogo više podsjeća, dakle, sama tehnika rada, na rad takozvanih Black Lives Matter. Znači, to je isto tako bilo zauzimanje ulica, zauzimanje nekakvih glavnih trgova. Negde je saobraćaj obustavljen, mada, kako da vam kažem, u simpatičnom Minapolisu, verovatno ima dosta krajeva u kojoj policija ovako ne smije da uđe. U svakom slučaju neko zauzimanje zgrada, neki antifa koji se pridružio Black Lives Matter pokritu, koji sa njima deli ne samo zajedničku borbu, nego eto, oni čak predstavljaju najmilitantniji deo uopšte tog, hajde da kažemo, pokreta, što više i ne znamo kako da ga ne zovemo, pošto se gledamo da su tu nekakvi drugi radikalno levi elementi, ili ako bi to uopšte bilo nekako još levica. Ja se uvijek u Americi plašim levice koja sebe naziva demokratska stranka, i to mi je i nikako levice tamo ne mogu da shvatim. Ali, bilo kako, mi imamo sve elemente koji podsjećaju na to. Znači, mi se sad nalazimo u nekom vremenu u kome se to priprema lagano. I mnoge stvari se čine da se dešavaju, bilo se dešavaju spontano, bilo da ljudi nađu neki lični razlog. Znači, ima jedna druga stvar. Mislim, smo o tome nenade pričali u jednoj od prethodnih emisija, kada smo govorili o antivakserskim protestima. Znači, skoro je bilo da je nešto banal u Austriji, valjda je umrao vođa antivakserskog pokreta od korona. I tada smo pričali o tome da izgleda kao da ta pozicija antivakserstva, makar po svemu sudeći ne bila ispravna, zapravo zastupali van svega toga je li ispravna ili nije. Kao što vidimo u savremenom svijetu se mnogo manje radi o istini nego o utjecaju. Videli smo, tada smo zaključili da je nekako taj bunt, to su sukobljavanje sa policijom. Vidimo, nakon tog našeg razgovora, to se ponavlja i ponavlja, Rotterdam, Brisel, ponovo Nemačka, ovamo, onamo. Znači, vrlo brutalne demonstracije koje se rešavaju onako kako se one rešavaju. Da ne pričamo o situaciji na poljsko-belorusskoj granici, koja se kreće ogromnim nasiljem. Izgleda došao neki trenutak kada treba zapravo zaposliti neku vrstu prostora konačno, da bi se dakle obezbedila nekakva sigurna pozadina u budućem novom Drangmahofen, koji se vaze događaju i koji se događaju i kad su u pitanju Tetonci, kad je u pitanju Napoleon Bonaparta i kad je bio u pitanju Adolf Hitler, evo i kad su u pitanju ovi, da kažemo, nekakvi neviđeni ljudi. Ono što je tu međutim zanimljivo jeste da gotovo da više i nema nekakve naročite ideologije koja više nije ni potrebna. Jer dovoljno je da vi budete besni, da budete gnevni. Mislim, nepravda su ogromne oko nas, to je ne samo u Srbiji, nego svuda u svetu. I tada smo govorili da antivakseri izražavaju upravo tu neku vrstu gneva protiv opšte ludila koje na zapadu vlada. Pa vidimo da nekako ludilo vjerovatno vlada i kod nas. Treći faktor koji bi tu mogao da igra značajnu ulogu. Korone bilo ili ne bilo, tako kakav god se tu stav zauzeo, ja naravno smatram da je ima, ali ona donosi određene psihološke posledice. Mislim da smo mi bili u jednom zgrčenom, odbrmenom stavu jedno dve godine, a Boga mi vidim da smo i duže, nego je to nešto što je ostavila na nas i neku vrstu psiholoških posledica. Znači, ja vidim da se pokazao sam nekoliko
tih analiza, pa su neke američke, a neke su boga mi naše. I kod svih se pitanju, da je zavladala nekakva opšta bezvoljnost. I kada se depresivnosti. Depresivnosti koja je sklona možda ka nekada pucanju. U smislu agresivnog ponašanja ili nekog slično. Ali u svakom slučaju nešto što je možda posledica, da kažemo, u najmanju ruku opšte psihoze vezane za pojavu koronavirusa. To su neki elementi koji izgleda da sada skraćuju i da je zato možda u stvari ova taktika koja je sada u pitanju da se odmah u početku bude agresivan, rizikujući, dakle, da te eventualno narod osudi ili nešto, u stvari vapiš za navodnom slobodom ili bože ekologijom, koja je u svemu tome naravno najbolje važna, ona je u najbolju ruku povod. To što mi vidi, ja nismo nikakvi stručnici za ekologiju, razumno je da ljudi hoće da žive sa čistim vazduhom, čistom vodom i tako dalje. Sve je to potpuno razumno. Razumno su to i te brige. Ali kao da je uvek postoji jedan drugi sloj. Jedan sloj koji među nama od 80% postoji jedno 20% koji su onako, znate, vazda angažovani. Dovoljno je bilo vidjeti prihode raznoraznih nevladinih organizacija, centara za kulturnu dekontaminaciju i ostali bezbroj, koliko hiljada tih organizacija ima, koje su primale ogroman novac. Pitilo se za šta? Čemu je služio svih ovih godina centar za kulturnu dekontaminaciju nego kao jedno semenište za originalne mrzitelje Srba? One koje će pristati da se kreće ulicama sa takozvanim nacionalistima koji ima Vučić nije dovoljni nacionalista, samo da bi ovoga oborili. I tako se dogodilo i 5. oktobra. Znate, tim bih završio, kada se jedan put prevare, kada se jedan put navuku, naprave ono što su napravili, onako stignu na Miloševića i tako dalje, da vam drugi put prodaju istu foru, a stvar biste se kao doista ne dožegao narod. To ne bi bilo možda ni prvi put nama, ali mislim da bi bilo vreme da malo više razmislimo o tome ko je na našoj strani, protiv koga smo mi, na što možemo da pristanemo i šta je u stvari ono što je najperspektivnije za nas.